Sa neka me ostavi na miru. Filip car urlao na Maju. Maja Marinković i Filip car nisu mirovali ni ovo jutro. Naime, Maja je tražila od cara da legne da spava sa njom, a on ju je odbio, usled čega je došlo do novog sukoba. Šta je ovo? Zašto žena hoće da mi radi ovo? Ostavi me malo na miru, da sedim ovde sa njim. Nisi ti psa uzela, nego momka, hoće li ovo stati? Drao se car, ne, neće stati, odbrusila je Maja. Pusti pseto da odmori, bre. Na Božić izmasakriran, ja bih i najgoreg neprijatelja pustio za Božić, vikao je car. Vidiš kako on sada vređa, rekla je Maja. Ovo ti ni Frankenstein ne bi radio. Pa ovo je horor film. Na rubu sam, nek me ostavi na Božić na miru, rekao je car. Ajde na cigaru, da se smiriš, dodao je Zola. Ne mogu, Zola, ni napolje izaći, pao mi je mrak na oči, rekao je car. Pusti ga, čoveče, ubacila se matora. Imam i ja probleme i ja isto razmišljam o porodici, rekla je Maja. Pa idi razmišljaj, rekao je car. E neću, nadovezala se Maja. Nećeš, au, satano jedna. Nek hođa dođe da izvuče đavola iz tebe, rekao je car. Nakon toga, Filip je ustao i krenuo napolje sa Zolom na cigaretu, pa mu se Maja isprečila na putu ka vratima, što su zadrugari primetili, pa su smirili Maju, koja je popustila i pustila cara da izađe iz kuće. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.